Danas je poslanička grupa Demokratske stranke imala veoma uspešan sastanak sa predstavnicima dva udruženja građana. To je udruženje Pravni skener i udruženje Dijalog iz Valjeva. To je pravi put kako treba da izgleda saradnja nevladinog sektora sa političkim strankama i nama, narodnim poslanicima, ovde u parlamentu. Mi smo saradnici na istom poslu i naš cilj jeste da od Srbije napravimo uređenu demokratsku državu u kojoj će vladati zakoni i u kojoj će se poštovati volja građana. Nadam se uspešnoj saradnji. Dogovorili smo nekoliko važnih projekata koje ćemo u budućnosti zajedničkim snagama realizovati i ova dva udruženja imaju punu podršku Demokratske stranke.